Mako, nismo se videli skoro. Pa nismo, Boga. Dobro, radi se, ovo je sad neka zaostala utakmica. Da, to je zaostalo kolo iz prošlog dela. Za nedelju dana počinje drugi deo prvenstva. To je sada sledeće nedelje je pauza zbog reprezentacije, onda prvo kolo je u Beloj Palanci. Ekipa Bele Palanke je dosta pojačana ove sezone. Miljana Đorđević koja je bila do našeg člana, sada je otišla u njihove redove. Ali, Bože moj, mi se spremamo, tako da se nadam. Ova polusezona će biti, pretpostavljam, slično ono i u prvom delu. Kako je situacija što se financija tiče? Pa, financije su za sada iste kao i svih ovih godina. Nadamo se da... Koliko ste dobili sad? 3 miliona. 3 miliona, je li to dovoljno da se igra? Pa, dovoljno za ovaj rang takmičenja. Za veći rang takmičenja, ako budemo prvi, ako igramo veći rang takmičenja, bit će neophodno. Da, kao i uvek. Kao i uvek. Dobro. Pitam te ovako, kao dugogodišnjeg sportistu, ti i ja otvaramo te teme često. Može li se u ovim uslovima sa ovim timom dalje, kakva je budućnost i ovog kluba i ove ekipe? Pa sve zavisi u ovom rangu takmičenja, mi smo prejaka ekipa za ovaj rang takmičenja, a već za Superligu nam trebaju neka pojačanja. Kaže mi, kako je moguće da Prokuplje dovode igrače, da Bela Palanka dovode igrače, a izvini, ipak moram da kažem da ova deca koja sede tu na klupi pored tebe, vidimo i kad uđe u igru, to je daleko od potreba ovakvog ranga, a kamo i dalje? Pa, mi smo se dogovorili da ove sezone igraju sve naše igračice, da se pruži šansa što više tim mlađim igračicama. Evo sada, već drugu nedelju za redom, imamo drugi tim koji je bio danas u Boljevcu. E, to je važno. Da, to je bitno. I, Boga mi, u zadnjih 3-4 meseca imamo oko 30-ak novih članova i koja su priključene drugom timu. One su veći deo njih registrovane i danas su bili u Boljevcu, igrale su dve utakmice, jeste da su izgubile, ali to je jedno... Neka igre, to je važno da igre. To je najbitnije. A što se tiče prvog tima, pa... Tu su negde, tu su za ovaj rang takmičenja ove mlađe, ali to je nedovoljno iskustva, možda zbog toga malo